Pirotski Radnički spremno dočekuje start prvenstva Srpske lige Istok. Trener Aleksandar Kuzmanović zadovoljen je onim što je uređeno. Ima još prostora i za napredak. Već znači, 6 nedelja treniramo, za ovo vreme dosta smo toga uradili. Svakako da postoji još prostora da napredujemo, što će i pokazati verovatno i prva utakmica gde smo otprilike u svojim pripremama. Mi se nadamo da smo dovoljno spremni da već prvu prepreku preskočimo. Prolazni rok još uvek traje i sigurno da ćemo reagovati i na osnovu ove prve utakmice da li je nešto još potrebno raditi. Treba očekivati da Radnički do kraja prelaznog roka dovede još neka pojačanja. Gotovo je izvesno da iskusni golgeter Aca Stojković stiže u Pirot sredinom septembra, čim se završi prvenstvo na Islandu. O prvom protivniku ekipi Trstenik PPT nema mnogo informacija, ali imajući u vidu ambicije, ekspresni povratak u prvu ligu, Radnički će u svakom susretu morati da ide na pobedu. Što možemo da saznamo, otprilike da je to ekipa koja dugo već igra u ovom rangu takmičenja, ekipa koja, ako se dozvoli, oni mogu da, da odigraju to dobro i da na neki način i povrede, ali mi smatramo da smo mi ti koji treba da postavljaju pitanja i ne obaziramo se previše, što ne znači da u nekom budućem vremenu i nećemo malo raditi i u tom delu, ali za sada gledamo da mi izađemo najspremniji, najbolji i da mi postavljamo pitanja na utakmici i tako i pripremamo utakmicu, da od samog početka pokažemo da smo mi ti koji sigurno u ovom rangu takmičenja treba da vode glavnu reč. Optimista i povratnik u ekipu Denis Ristov, koji je već u pripremnim utakmicama pokazao da je veliko pojačanje, veruje da će Beli u nedelju startovati pobedom. Smo već 6 nedelja radimo, dobro se radi, ozbiljan rad je prisutan, tako da mislim da smo spremni za nedelju, da svako od nas zna svoj zadatak i jednostavno moramo da krenemo od prvog minuta da igramo onako kako Radnički od uvek igra, napadački, za gol više, i nadam se i siguran sam da možemo u nedelju da ostvarimo pobedu i da krenemo prvenstvo onako kako se očekuje od nas. Za sve utakmice Radničkog u Pirotu u Srpskoj ligi Istok ulaz će biti slobodan. Susret prvog kola Radnički Trstenik PPT počinje u nedelju od 17 sati. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu od 21 sat.